Vi ste, kada smo govorili u načelnoj raspravi o ovom zakonu, a evo vidim sad u obrazloženju Vlade zbog čega ne prihvata ovaj naš amandman, rekli ste da se amandman ne prihvata iz razloga što je brisanje celog člana predloga zakona suprotno cilju zbog kojeg je predlog zakona predložen. E, nas taj cilj i brine. I pominjali smo u načelnoj raspravi, odgovor nismo dobili, da li je cilj ovog zakona privatizacija Luke Novi Sad, da li to ima veze sa nemačkom kompanijom Renus Logistik. Tada je, gospođa ministar, imali smo nekoliko replika, ali kolega Arsić je zaustavio repliku, naravno, kao i uvek što to predsedavajući rade kad dođe na red da predstavnik opozicije kaže nešto. I nisam bila u prilici da obrazložim, odnosno da podsjetim gospođu ministar koja je rekla tada da ona ne zna šta je nameštanje kada je u pitanju eventualno neki posao, da to Vlada čiji je ona član ne radi i da se neće više vratiti neka mračna vremena, neka bivša vremena. E sad, gospođo ministar, klimate glavom. Nadam se da ćete sad da nam odgovorite jesu li to ta mračna vremena kada je Aleksandar Vučić bio ministar u Vladi Republike Srbije ili su to mračna vremena kada ste ovde dolazili noseći torbu Miroljuba Labusa ili su to skorašnja vremena kada je ministrima bilo moguće da sa kreditne kartice potroše po 100.000 dinara za kupovinu veša. Hvala. Kada ste pominjali reč nameštanje i neka mračna vremena, pa da, ja i dalje smatram da ta mračna vremena više ne mogu da se vrate. To su vremena u kojima ste vi ostali, neki drugi su isplivali i uradili mnogo više za ovu zemlju nego u tim mračnim vremenima. I vrlo mi je drago zbog ljudi koji su vrlo kvalitetni, koji danas više nisu u toj politici mračnih vremena, koja zaista jeste bila teška po sve građane Srbije. Ne znam da li je bila teška po vas ili po vašeg predsednika stranke, koga nikada ne vidim ni na jednoj raspravi kad su zakoni u pitanju, ili je to možda odnos prema određenom ministru ili ministarki. Žao mi je što je vas ostavio da branite zakon, a pre toga naravno nikad direktno napao opet člana Vlade, to jest mene. U svakom slučaju, verujem da se mračna vremena neće vratiti. Nadam se da ćemo zakon usvojiti. Nadam se da ćete imati prilike da vidite kako će biti privatizovana Luka Novi Sad. I nadam se da bez obzira na sve frustracije koje postoje, jednog trenutka ćete ipak reći ovo je urađeno, a ovo nije urađeno. Što se tiče političkih angažmana, moje biografije, ona je vrlo javna, ja sam njome zadovoljna. Nikada mi nije problem da nosim bilo kome torbu ko radi neke dobre stvari za sopstvenu zemlju. Hvala. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Vjerica Radeta. Po poslovniku i to po članu 116 koji obavezuje sve prisutne na sednici da se ponašaju u skladu sa ovim poslovnikom, što Zorana Mihajlović malo pre nije uradila. Dakle, ona je iznela ovde stav da sam ja frustrirana, ne znam zbog čega bih bila. Ona verovatno jeste iz dva razloga. Jedan je što je Vučić neće predložiti za predsednika Republike, a ona bi to volela, a drugi je pominjanje predsednika Srpske radikalne stranke doktora Vojislava Šešelja, koji će nesporno biti predsednik Republike posle narednih izbora, i gospođo Mihajlović, Vojislav Šešelj, dozvolite molim vas, samo u okviru člana 116. A ovo je već replika. Ne, govorim o članu 116. Pa 116, koleginice, kaže da svi imaju ista prava u parlamentu. Jeste, jeste, ali i obaveze i prava. Dakle, mora i gospođa da se ponaša u skladu sa ovim poslovnikom. I ona ne može ovde da iznosi kao ministar svoj stav zašto neki poslanik ovde sedi ili ne sedi. Je li to ona ima pravo, gospodine Arsiću? Nema. Vojislav Šešelj, šta ona misli, nje se uplašio, gospođo Zorana Mihajlović, Vojislav Šešelj nije iznosio nikakve, kako je rekla, nikakve napade na vas. On je samo izneo činjenično stanje da ste vi špijun u Vladi Republike Srbije. Hvala.